na terenu. U znak sećanja na velikog srpskog prosvetitelja, prvog srpskog arhijepiskopa i zakonopisca Svetog Savu, obeležen je Savindan. Predstavnici četiri reprezentativna sindikata protestom su još jednom ukazali na nerešene zahteve prosvetara. U čast najvećeg zaštitnika obrazovanja, u školama dostojanstveno i svečano. Danas smo u školi pričali o Svetom Savi i mnogo toga smo naučili. U Čačku praznik je obeležilo i otvaranje nove muzičke škole. Ponosna sam na to što imamo novu školu i što se otvorila baš na današnji dan kada slavimo našeg pretka Svetog Savu. I škole koje inače štrajkuju proslavile su Savindan. Ono što je na osnova i osnova našeg obrazovanja treba slaviti i poštovati na način kako to dolikuje. Svako ko sledi put Svetog Save na putu je uspeha, poručio je patrijarh Irinej. Sveti Sava je centralna ličnost naše kulture. Sve što ima vredno i što je počelo vredno, počelo je i njime. Učenici koji su na brojnim takmičenjima osvetlali obraz svima nama na svečanom prijemu kod predsjednika države. Najmlađi među njima muzički talent iz Ćuprije. Osvojila sam 3 međunarodne nagrade, a planiram i još. Osvojila sam 81. nagrada i jednu drugu i jednu treću. I planiram da budem violinista. Hvala vam što ću da se sećam sa radošću dana u kome sam primio one koji su budućnost za sada Srbije, a ja bih rekao da je pred vama ceo svet. Najboljima su uručene svetosavske nagrade. To su ličnosti koje se ističu svojim znanjima, uspesima, karakteru. Zatim, to su institucije koje su odličnim rezultatima dokazale posvećenost u radu. Šta je najteže učiti s kompozivu danas? Nema ništa teško. Rad sa decom je najlepši. Članovi četiri reprezentativne sindikata koji su u štrajku, praznik su videli kao priliku da ukažu na aktuelne probleme. Posle šetnje ulicama Beograda na Trgu Republike organizovali su Svetosavsku akademiju pod vedrim nebom. Želimo da obavestimo javnost o izuzetno teškom položaju zaposlenih i obrazovanju uopšte. Želimo da večeras bude kao u onoj pesmi. Sveti Sava putuje, a put se pred njim rađa.